Ovde u studiju profesor dr. Leonora Gvozdenović, infektolog, ovoga jutra naš gost. Doktorka, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Doktorka, evo, zaista mi od jutra govorimo onako negde ponešeni nadom da se vidi negde zaista svetlo na kraju tunela. Polako li sigurno mere popuštaju, nove mere od danas šetaju, stari od 65 godina rade, pijace, zanatlije. Evo, postoji već i najava kako će izgledati kalendar ukidanja mera u Srbiji. Da li se plašite da ćemo nekako se naglo opustiti shodno tome kada vidimo da više nije kulminacija, nego da se negde već rešavamo ove situacije? Da li može doći do preokreta ukoliko olako shvatimo da je sve gotovo? Do preokreta sigurno da može da dođe i to je ono čega se svi boje. I postoji taj jedan veliki apel da svi se ponašamo i dalje adekvatno situaciji, da vodimo računa o tome da se suviše ne opustimo istoga momenta kada bilo koja od mera bude ukinuta. Tako da je i ova današnja mera o dozvoli starijih da se kreću posle 6 sati isto tako jedan problem. Vidjet ćemo kako će to da izgleda. Da li će svi jednostavno izaći na ulicu istoga momenta da bi uhvatili dana? Zato što je dan u stvari najveći problem. Mislim da je slabo kome interesantno da se šeta negde oko ponoći ili posle ponoći. To je jedino ljudi koji treba da prošetaju. Oni su željni sunca, malo su otvarali prozore. Tako je, svi smo željni sunca, svi smo željni da se prošetamo po nekom lepom, prijatnom vremenu. Došlo je proleće, što reče jedan od mojih drugova, kaže, ova korona nam ukrade proleće. Evo, danas, kažu, policijski čas kraći, traje od 18 časova do 5 ujutru. Penzioneri mogu da izađu, prošetaju 3 puta sedmično, utorak, petak i nedelja, po pola sata u periodu od 18 časova do 1 sat posle ponoći. Otvaraju se sve zanatske radnje, pijace, otvaranje automehaničarskih radnji. A već od 27. aprila polako je otvaranje muzeja, otvaranje svih radnji sa površinom do 300 kvadrata, osim u tržnim centrima. Naravno, postavlja se ovo glavno pitanje koje negde se čini nam se kao najkritičnije. Šta ćemo sa školama i sa vrtićima? S tim da počinju ljudi da se vraćaju na svoja radna mesta. Mnogi koji su možda od kuće radili će ponovo se sad vratiti na svoje poslove. Postavlja pitanje šta ćemo s decom? Ko će njih čuvati? Da li ćemo doći u situaciju sada decu damo bakama i dekama, što znamo da smo se toliko, evo, 6 nedelja trudili da do toga ne dođe. A opet, s druge strane, to su poprilično veliki kolektivi koje ne bi smeli da tako brzo i naglo se nekako spoje. Pa vidite, ja stvarno ne bi umela da odgovorim na jedno takvo pitanje. To je veoma kompleksno jedno pitanje i mislim da će se nekako svako snalaziti kako zna i ume. Veliki broj ljudi radi od kuće, tako da mislim da ćemo se organizovati. Nismo mi narod koji ne ume da se organizuje u bilo kojoj situaciji. Evo, mi i danas govorimo o tome da moramo naučiti, pardon, da živimo sa saznajom da je koronavirus negde tu prisutna. Ona neće prosto iščeznuti. Ali zar nije tako i sa svim ostalim? I gripom, i virusima, i bolestima. I dan danas postoji i svinjski grip, i ptičji grip, i sve ti N1, H1 koji su postojali, je li tako? Pa prosto danas ne razmišljamo o njima, negde živimo sa spoznajem da su oni tu. Ne razmišljamo ni o HIV-u, iako se i danas umire više od SIDA nego od koronavirusa. Ali postoje upravo to, i kao i za HIV, postoje dakle stvari koje možemo učiniti da do toga ne dođe. Ali to je ista situacija sa koronavirusom. Pa ja se toplo nadam da ćemo naučiti da se ponašamo i da živimo sa tim novim virusom. Što reče gospodin Marić za HIV. HIV je jako interesantan jedan virus i trebalo je mnogo vremena da se naviknemo da živimo sa njim. Bila je jedna užasna stigmatizacija tih ljudi koji su bili oboleli od HIV infekcije i njih nisu primali natrag na radno mesto kada bi se malo oporavili. Jer govore, to su homoseksualci, to su narkomani. Godinama su bili na stubu srama, da su sami krivi šta im se desilo. To je potpuno tačno. Međutim, među njima je bilo također dosta onih koji apsolutno nisu bili ni na koji način u tim grupama koje vi sada navodite. Ali svejedno, i narkomani, i homoseksualci, to su ljudi koji su profesionalci i sa kojima može da se radi. I trebalo je da naučimo da se to jednostavno ne prenosi tako što ćemo razgovarati sa njima ili što ćemo da uhvatimo isti predmet koji su oni uhvatili. Ali korona se tako prenosi. Pa tako ćemo i sa ovom infekcijom naučiti da se to malo drugačije prenosi. Što reče, neko kaže, makar da naučimo da peremo ruke, pa je velika stvar. Većina smatra
da treba da nas prođe ova beda, pranja ruku, da ta nesreća se završi, da živimo slobodno kao što smo i do sada. Kao sam normalan svet. Da. Pa vi znate da je prva mera higijene oprati ruke. Međutim, to se mnogo zaboravilo. Ali kažu da od tog silnog pranja ruku, od tih sapuna, da ekcemi su nam izašli po rukama, da tu nema pomade koja može to da reši. Strašno, strašno. Ne znamo šta ćemo sa ekcemima na rukama. Nisu se ruke navikle na toliko pranja. Da nas je istanila koža od tog pranja ruku. Dobro, zaista šalu na stranu, ali da li to znači... Da li to znači da ćemo mi, koliko dugo je potencijalno da treba nosimo maske? Dakle, ne samo kada odlazimo u prodavnice. Prvo da razmišljamo dok da peremo ruke, još jedno mjesec dana. Čekajte, hoćemo li da peremo ruke ili ne? Čekaj, da peremo ruke ili da ne peremo. Da presarimo da peremo ruke i da završimo sa pranjem ruku, pa ko preživi pričat. E, ja mislim da je to... Neće, još jedno mjesec dana se peremo. Ko se to vama sve žali? Samo kažete, vama se žale ljudi što peru. Pola Srbije da neće da pere više ruke. Kaže da taj teror više ne može da podnese. A ima i ona druga strana koja kažu, jel možemo mi da se istuširamo ili moramo samo peremo ruke? Dovoljno je pranje ruke. Šta bude, biće, zajte sada. Dajte samo ponekad da se istušimo, bar jednom nedeljom. Nema, dovoljno je dovoljno pranje ruke. Ma nije, nemojte. Ne moram cijelo telo. Ne, verujte mi, Mariću sve veruju. Mariću sve veruju, on je svestan koliko mu ljudi veruju. Onda on kad kaže da je dovoljno samo pranje ruku, da ljudi neće se istuširaju. Au, pa nemojte tako. Ja mislim da ipak nemojte. Nek se istušira, dozvolit ćemo. Koliko često, ajde da napravimo. Svaki dan. Ako kažemo da treba pratiti... Prati ruke, što češće to bolje, da vidimo koliko da se tušire. Dva put dnevno tušire, dosta. Nemojte, jedan put dnevno. Ajde, da se zadržimo na jednom dnevno. Dobro, šta sam, evo. Mi ćemo reći dva put, pa neko ako ne stigne. Ako zabušava. Ako zabušava, da imaju prostora da se opet okupaju i da operu ruke. Stvarno, šta mislite, do kad može biti ta praksa da se nose maski? Kad odlazimo u prodavnicu i kad se otvore tržni centri, kad se otvore bioskopi, da li ćemo zaista nositi maske? Vidite, sve zavisi od vas. I sve zavisi od situacije. Sad je to modni detalj. I verovatno večernje izlaske niko neće da ide bez maske više. Zamislite što bi bilo božanstveno. Ode izađete uvečer na neki bal, pa onda za... Crno-beli bal. Čekajte, pa onda uskladite. A ne morate što? Bal pod maskama, ali kao život pod maskama. Dobro, to se radi, to je normalno. Jeste vidjeli koliko Kinezi mnogo nose maske? Pa šta im fali? Nosili su i pre korona. To će biti potpuno. Da, mnogo. To će biti onako individualno, ko hoće, ko neće, jednog momenta kada se bude reklo da više je taj virus takav da ne pravi nikakve specijalne probleme. Ali ćemo mi moći da živimo bez te korone? Ne, nikada. Toliko smo se svikli na tu koronu. Nikada. I onako živimo sa koronama već dosta dugo, raznim koronama, kako ono bi, korona pivo. Dobro, mi reklamiramo to. I cirkus i sve. I ne plaći, i korona, cirkus i sve. Pa nas zabrinu ovaj. El, doktorka, evo sada s tim da u svojoj karijeri ste se toliko susreli sa raznim... Ne, pa prosto previše smo ozbiljni, iskreno moram priznati, tako da ovako malo damo šali mesta, negde nam to možda da nas i fali. Pogotovo negde imamo razlog više s tim da vidimo. Čekajte, da se vratimo samo na maske. Vratimo se na ovog. Da, to sam htjela da vas vratim. Kakva je to maska? To nije po propisu maska, to je modna maska. Moja? Ma to nije medicinska maska. Ko kaže? A kako vi lekarka nosite tako? Ko kaže da nije medicinska? Ja vama sada dobijem. A to sa nekim mašnama, šta je to? A pustite vi mašnice, to ja volim da vežem mašnice. Ovo je četvorostruka maska od gaze. I to je propisna... Je to bolja od ove maske kineske? To je bila propisna maska u vreme kada nije bilo ovih papirnih maski. I to je bila hiruška maska sa kojom se ulazilo u hirušku salu. Znači, to je jedna veoma dobra maska iz nekih prethodnih vremena. To je prema što je izmišljene papirnate maramice, maske i tako. Tako je, iz tih vremena. I meni se dopada da nosim takvu masku zato što je lepo, prijatno da mogu da dišem ispod nje. I ona je kreta zatvorena. A to je za više upotreba, to se pere. Da, to se pere i to se pegla. I pegla, je li tako? I to je, iz te strane... A što smo mi čekali kineske maske, kad takvu masku mogu svako da napravi? Pa što niste? Da, daista, bila je tolika... Jer vam niko nije rekao. Niko, evo, dolaz ovde i lekari i razni, niko nije rekao da može od bilo koje gaze. Moramo priznati da smo imali i malo oprečne stavove. Tako je. I govore da su tekstilne maske štetne. Tako je. Koje? Tekstilne. Jeste. Da. Postoje oprečni stavovi i postoji taj stav da jednostavno ne treba nositi maske. I to je dačno. I ne treba nositi maske kad je
kad ste zdravi i kada je ispred vas osoba koja je zdrava. To je potpuno tačno. Međutim, otkud mi znamo da li ste vi zdravi, da li sam ja zdrava kad mi razgovaramo? Mi jednostavno sada razgovaramo na ovoj razini. Svjetska zdravstvena organizacija je pre nedelju dve rekla da maske treba da nose samo lekari i oboleli. Tako je. Ja sam lekar. Niko ne zamera što nosite. Ne moramo to. Nego su nas malo zbunili upravo to da li te maske imaju funkciju, da li treba nositi tekstilne, da li treba nositi negde dok se šetamo napolju ili je neophodno samo kada uđemo u zatvoren prostor. Tako da, shodno tome, sam vas i pitala malo pre dokad ćemo negde imati tu naviku nošenja maske i kada sve ovo uslovno rečeno prođe. Znači, a kako ovo sve prođe, iako bude rečeno u nekom momentu da je taj virus neke niske patogenosti i da on ne pravi neke naročite probleme, ako se to desi jednoga dana, što se ja toplo nadam da će se desiti, to je neki moment kad ćemo svi prestati da nosimo maske. Međutim, ako vi smatrate da ste vi jednostavno nekog nežnog zdravlja u nekom momentu, što vam fali da nosite masku i da izađete napolje sa maskom i da kažete meni će biti prijatnije da ne reskiram? Mi smo te maske i pre korone počeli da nosimo. Kad je objavljeno da je Beograd najzagađeniji grad na svetu, mi smo masovno počeli da nosimo maske po terazije. I već je bila nestašica po apotekama. Tad su počela nestašica. Da se na to nakačila ova korona i evo. Jer u onoj preporuci... Svi smo sad u tom bavu pod maskom. Da. U onoj preporuci da ne treba da se nose maske kad je neko na ulici, kad je neko zdrav, negde na kraju te preporuke je bila jedna rečenica koja kaže možda neće biti dovoljno, ako svi budu nosili maske, neće biti dovoljno za one kojima su neophodne. Da, pretpostavili smo da to stoji iza toga. Da je zato to rečeno. Da je to bio razlog na početku. Jer nije bio dovoljno hiruške maske ni za domove zdrave, ni za kliničke centre. Nosi relativno kratko i to je sada problem. Ona može da se nosi 3-4 sata, onda se posle toga ona ukvasi. Onda mogu da počnu bakterije da se razvijaju unutar nje, pa te bakterije mogu da nam nešto naškode. Tako da je to u stvari... Koliko maski promeniti tokom dana? Pa eto što kažu na 3 sata, ako ste stalno pod maskom. Međutim, znate šta, hirurzi ne menjaju suviše često maske kad operišu. Oni operišu više ljudi s jednom maskom. Pa ja ne znam da li operišu više... Ne, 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 to nijukom slučaju ne operišu. Ako operacije, na primjer, traje duže. Između svake operacije se menjaju maske, to je apsolutno sigurno. Traje velike neke operacije. Ali ako 4-5 sati traje operacija, oni verovatno ne menjaju maske. Možda stave još jednu masku preko ove maske ili nešto tome slično. Doktorka, evo negde za kraj, kako vi vidite sad razvoj situacije? Šta treba da radimo? Da li zaista možemo da se opustimo? I to jest, kad će biti taj trenutak da možemo da se opustimo, ali da budemo i tekako oprezni. To mislite da odemo na more? Na primjer. Na primjer. Pa, znate onu pesmu Kesera Sera? Pa ne možemo da predvidimo kad će to biti, samo se ja ovako toplo nadam. Mnoge zemlje najavljuju da će hermetički da zatvore granice tek i da nema niko da ide na more, upoznati svoju zemlju, evo najavljuje i predsjednik Češke, iako njegov premijer kojim je u lošim odnosima, već je sklopio sporazum sa Andrejom Plenkovićem, hrvatskim premijerom, da masovno Čehe izveze tokom leta na Dalmatinsku obalu. To je verovatno da isprazni pojedine gradove, pa onda da izveze tamo Čehe, da napravi granicu oko njih, da se slučajno ne bi inficirali. Ali tako da se ne meši sa lokalnim stanovnicima. Čak je dozvoljeno Plenkoviću da smanjuje broj žrtava koronavirusa, da izgleda situacija normalna, da ne uništite ovu letnju sezonu. Pa to bi im bila katastrofa. Sve ja ne znam ništa u vezi toga i ne mogu ništa da pričam. Ja to čitam, ali verujem svim medijima na reč. Ja se toplo nadam da će ovo za jedno, 2-3 meseca da se prilično smiri i da ćemo moći slobodnije da se krećemo. Ambasador u Nemačkoj kaže sva javna okupljanja, fudbal, pozorište, premijere, sve je odloženo za posle avgusta. Pa zato što očekuju da će do jeseni sve da se smiri, a onako sad nastupa negde početkom jula ta letnja sezona. A onda nas kažu u septembru očekuje možda novi talas, novi krug. E da, što se tiče novog talasa, to je ono što se uvek očekuje kod respiratornih infekcija, tako da se to očekuje i kod gripa. I očekuje se da se taj virus nešto minimalno promeni i da može ponovo da bude patogen. Međutim, također se očekuje, pazite, to su sve očekivanja, to nije ništa sigurno da će biti. Očekuje se da taj naredni talas neće biti ovoliko jak koliko je bio prvi talas zbog toga što je on pogodio neko stanovništvo koje je bio veoma osetljivo i da je napravilo situaciju koju je napravio.
Doktorka, hvala vam najlepše. Hvala i vama. Hvala.